Stara škola Jovan Popović u Sremskoj Mitrovici uskoro će biti zamenjena potpuno novim objektom, čija izgradnja je u toku od oktobra prošle godine. Novoj školi najviše se raduju đaci. Jedva čekam da se napravi nova škola, u šestom razredu ćemo ići u nju, mislim da će nam jako pomoći. Radujem se novoj školi zato što će biti veća, bolji uslovi za učenje i prostora će biti veći. Mislim da će ova škola biti mnogo bolja za učenje i mnogo ćemo se više zabavljati i bit će jako lepo. Mnogo bolje i zabavnije u novoj školi, da ćemo moći više da naučimo. Imaćemo dosta prostora za igru i za učenje. Radujem se novoj školi, mislim da će tamo da naučimo više, bit će škola veća, znanje će da nam bude bolje. Osoblju škole novi objekat doneće i bolje uslove za rad, nove učionice i mnoštvo mogućnosti za prenošenje znanja učenicima. Normalno da veoma mnogo znači ovaj novi objekat koji ćemo dobiti kako zaposlenima, a tako i deci. Imaćemo više motivacije da mnogo bolje radimo i da naši časovi budu još bolji nego što su bili do sada. Prva faza izgradnje podrazumevala je kompletnu betonsku konstrukciju škole, a u drugu fazu spada zidanje zidova i unutrašnji radovi. Druga faza, javni poziv raspisan prošle nedelje, obuhvata radove po završetku prve faze, a prva faza vam je izrada betonske konstrukcije kompletne škole. Nakon toga dolazi do druge faze radova, to je zidanje zidova i naravno unutrašnji radovi koji posle toga slede. Vrednost radova u sklopu druge faze iznosi 260 miliona dinara, a rok za završetak predviđa se za oktobar 2020. godine.